sa obranaka Stare planine, preko bakarnog kazana, drvenih buradi i staklenih posuda, u čašice ljubitelja dobre kapljice stiže gospodska rakija. Za njen nastanak zaslužna su dva gospodina, diplomirani ekonomista Bratislav Đorđević i diplomirani šumarski inženjer sa masterom na Poljoprivrednom fakultetu Vladan Jeremić, stvorili su proizvod namenjen svojim najbližima, prijateljima, a pokazat će se i svima koji cene kvalitetnu rakiju. Gospodska je jedna mala, fina destilerija. Nalazi se tu baš ispod Stare planine. Selo se zove Petruša, opština je Knjaževac, na istoku Srbije, tamo gde je sunce najbliže. Mi imamo nekoliko vrsta voćnih rakija i nekoliko vrsta rakija kojima je da koristimo bilje, ono lekovito, iz našeg kraja, pre svega Stara planina, nešto malo iz doline Timoka. Cela ideja i filozofija naša je da koristimo ono to što imamo tu, to što nam je priroda, Bog i okruženje dali. Mi smo partnerska destilerija, ja sam jedan od suvlasnika, moj prijatelj Bratislav Bata Đorđević je drugi i mi smo rešili pre nekoliko godina da pokušamo da malo damo još neki impuls razvoju našeg kraja i da probamo da te lepe proizvode poljoprivredne, to fino voće koje raste u dolini Timoka, to lekovito bilje koje imamo na obroncima Stare planine, da spakujemo u nešto drugo i da probamo da vidimo kako će jedna dobra rakija izgledati sa svim tim blagodetima, sa tim suncem, sa tim vrednim ljudima koji rade okolo. I evo nekoliko godina smo u tom poslu. Ni meni, ni mom partneru nije ovo glavni posao i glavni biznis. Dakle, ne živimo mi od ovoga, živimo od nekih drugih naših poslova. I onda smo rešili da radimo samo ono što je super kvalitetno, ono što se nama sviđa, što se sviđa našim prijateljima. I nas dvojica smo u suštini i prva brana i prva kontrola na tržište, može da izađe samo ono što prođe našu kontrolu i kontrolu naših prijatelja. Naravno što se ukusa tiče, a što se tiče tehnologije, to već imamo tehnologa, laboratoriju i sve to kako već ide kao i druge destilerije, to nije predmet priče. Imamo dve vrste travarice, jedna se baš zove travarica i ona je od 10 vrsta različitih trava. U lozovoj rakiji se radi, ne u komovici nego u lozi. I ona je ovako specifični, ja pun ukus, jedan planinski, tamnu boju i onako za zimu je dođe idealna. A onda smo prošle godine rešili napravimo jednu letnju, svežu varijantu, onako razdraganu, opuštenu. Napravili smo rakiju koja se zove Zelena 8. Imali smo jedan veliki nagradni konkurs na društvenim mrežama za ime rakije i to zelena, pošto ona ima jarko zelenu boju, je nekako samo po sebi odmah bilo glavna stvar za ime, a ovo osmica je dao pobednik nagradnog konkursa sa zanimljivim obrazloženjem da je to M je 8 trava, M čovek kad malo više popije hoće da hoda u nekim osmicama, još par stvari je tako naveo i onda je tako i rakija dobio ime Zelena 8, ona je od 8 potpuno svežih trava, znači vreme mora da se dobro tempira, doći će sad tu negde u maju, kada se po toj recepturi jednog naših prijatelja bere tih 8 trava, ali mora budu potpuno sveže, potpuno zelene i zato rakija ima jednu takvu svežu boju, zelenu i ona je jedna od vrlo retkih rakija uopšte na našem tržištu koja dozvoljava sebi da ubacite kocku leda ili čak da je pomešate sa nekim gaziranim pićem i tu skoro su je probali u par hotela u Crnoj Gori i rekli da će probati ovo naredno, ovo leto koje sad dolazi, da je koriste u koktelima jer je potpuno onako neobično. Osim njih radimo i dunju od dunje, šljiva, loza. Gospodsku dunju proizvode od najkvalitetnijih plodova dunje iz doline Timoka. Koriste tradicionalni recept uz poštovanje svih standarda kvaliteta. Zato je karakteriše izuzetna voćna svežina i diskretan miris dunje. Mi nemamo naše voćnjake, imamo tu par kooperanata koji su opet neki naši prijatelji, tako da imamo potpuno poverenje u to na koji način oni rade svoje voće. Od njih kupujemo voće i imamo tako jedan
mali zaokružen ciklus u kome svako ima neko svoje mesto. Pa mi smo mala destilerija, mi smo na nivou 3-4 hiljade litara godišnje, kako koje godine. Prošla godina je zbog ove situacije sa koronom i nešto smanjenom potrošnjom bilo i manja, ali kažem, to je ne da se trudimo, nego potpuno uspevamo da radimo onu rakiju koju mi sami volimo da pijemo. Nije nam problem što će odležati godinu ili dve više, bit će samo bolja. Nama to nije ono core business, ne živimo od toga i u celoj toj priči oko rakije lepo se osjećamo, a zato smo i uopšte i ušli u tu priču. I moj partner je vlasnik jednog malog etno sela, zove se Torlaci, koje je tu na 2 km od destilerije, koje je krajnje lepo uređeno, ostalom svako kad je čuo Torlaci može sad odmah u Google da to ukuca vidi, gde se takođe mogu ove rakije probati i uživati još u ponečemu, u lepim šetnjama, divnom bazenu i u lovačkim specijalitetima, pošto je i ta etno kuća poznato mesto za okupljanje lovaca iz cele zemlje, a boga mi iz inostranstva, jer kažem, tu je podnožje Stare planine i relativno je prazno, nenaseljeno, tako da vam tu puca ne samo pogled, nego imate mogućnost da se šetate satima, da ne sretnete nikog, osim po neke divlje životinje. Celu istočnu Srbiju, pa i taj deo Stare planine karakteriše to da je to neotkriveno, potpuno prirodno, nezagađeno, znači ono, ko reši da malo provetri mozak od ovog asfalta, tamo će naći sasvim sigurno mesto, iako ne u tom objekatu, ima niz tu drugih objekata, tu je Felix Romulijana, znači UNESCO, ima tu još par nekih objekata koji su zanimljivi, puno istorijskih i drugih sadržaja, tako da na istoku Srbije čovjek može da se potpuno opusti. Nemaju svoje zasade voće, pa kupuju od, kako ističe naš sagovornik, pouzdanih kooperanata iz okoline. Od ovih plodova nastaju pomenute rakije od dunje, šljivovica, loza. Međutim, to je mali deo ponude, jer se u njihovom portfoliju nalazi i gospodski brinjevac. Vrhunska rakija, proizvedena od bobica kleke, ali i klekovača, nastala mešanjem šljivovice i brinjevca. Posebno su zanimljive rakije travarica, zelena osmica od 8 svežih zelenih biljaka sa Stare planine, ali i votka, nastala od najfinijeg rafinisanog žitnog alkohola visoke čistoće.